Pratite emisiju 15 minuta. Da sada nije vetrovito, emisiju bismo snimali na Keju, koji je sigurno jedna od strasti Nišlija. A koje su još niške strasti, kako glasi i novi album grupe Stereo Banana? E o tome, o prošlosti, sadašnjosti, ali i budućnosti i novim projektima razgovaram sa članom grupe. Marko Anđelković, ili Naopak, poznati kao Naopak, je sa nama u studiju Južnih vesti. Dobar dan, bolje te naš. Evo, za početak izašao je novi album Niške strasti, kao što sam rekla u najavi. Pesme i spotovi su dostupni javnosti. Kako ste zadovoljni sa celim projektom, i vi i vaš kolega Nemanja Nedeljković nije trenutno sa nama ovde? Pa, šta znam, mislim, u suštini nismo previše ni pričali, jer smo, kako je izašao album, onda u totalno smo jurnjevi bili, nismo ni stigli da vidimo kako će utisci da se slegnu. Generalno smo zadovoljni, nismo očekivali previše jer je mnogo vremena prošlo između drugog i trećeg albuma, nije planirano da to bude ovoliko. Nego, cela situacija, i sada ne pričamo, svi znamo kroz šta smo prošli zadnje 2-3 godine. Trebalo je to od 19. 20. da izađe, onda nije, i onda, eto, tako se nekako neplanirano prolongiralo. Pa generalno jesmo, meni se nekako lično čini, ajde kažem, iz svog nekog ugla, da smo se nekako vratili u lokalne okvire, da su Nišlije najbolje reagovali od svih ljudi. Da, zbog toga što se album tako zove ili ne znam, ali tako mi se nekako čini. Sad ljudi sa strane onako, mislim, reagovali su manje više okej, ne mogu da kažem. Primetili su tu neku promjenu pa zvuku, da kažem, više ne toliko, možda čak nije u izrazu. Pa su, ima i oprečnih reakcija. Nekako smo vratili Niš u taj epicentar našeg delovanja, i meni to sasvim u redu. A koliko vam je vremena trebalo? Ste konstantno radili na novim pesmama od kad je izašao onaj poslednji album, ili? Ne, nismo, naravno da nismo, jer da jesmo, verovatno bi izašli već 3-4 albuma. Nismo konstantno, mislim, svašta nam se izdešavalo, ajde sad, mislim, ja sam to pričao u nekim drugim intervjuima, na privatnom planu, i njemu i meni, i lepe i ne tako lepe stvari, i onako, mislim da smo se promenili, mislim, opet mogu da kažem za sebe sigurno, što se tiče nekih stvari, malo nije nas život previše mazio, ali dobro, mislim, to je sve sastavni deo života i nekako postaje vremenom i deo izraza. Možda zbog toga je došlo do tog nekog malog zaokreta, ja rekao bih ne prevelikog, ali eto, dovoljno gde ljudi to primete. Nismo radili sve vreme, ali radili smo, ne znam sada ti kažem koliko je to bilo efektivnog rada, u mahovima, pa se tako u prvom talasu je nastalo nekoliko pesama, pa u drugom još nekoliko, i eto tako se skupilo sve to. Kažem, mislim, to je planirano je 2020. da izađe, i onda smo bili strpljivi još malo i rekli smo, aj sad po svaku cenu, pa šta god bude. Da, publika se uželjala, ja sam videla po komentarima. Evo, sada vi ste i ranije pevali i o ljubavi, i o problemima svakodnevnim, a sada isto o tome pevate, i vi pevate o niškim strastima. Evo, ja sam u najavi rekla jednu od niških strasti. Koje su još niške strasti, šta sve publika može da očekuje, i koji su slušali novi album i koji nisu? Pa ne znam šta da ti kažem, šta su sad konkretno niške strasti. Mislim, odakle uopšte taj naziv? A naziv je dao, to uopšte nije naša ideja. Naziv je dao naš kolega i prijatelj Mario Noiz iz Husija. On je meni u nekom trenutku poslao poruku dosta odavno, mislim pre 3-4 godine, kao, aj, smislio sam ime za novi album Niške strasti, i meni to bilo, znaš, u trenutku kao ono smešno, ali nismo previše ozbiljno uzeli u razmatranje to, hteli smo da se nekako drugačije zove. Ja sam glasao za to drugo ime, međutim demokratskim snagama su me nadglasali, tako da to je to. Na kraju ste prihvatili ovu ideju. Pa da, nisam imao izbora previše. Ja i kažem, mislim da bolje stoji to nego ovo drugo što sam ja teo, i mislim da su bili u pravu. Sad kažem, šta su konkretno još, mislim, ne znam, mislim, ima toliko stvari, ove grad je prepun inspiracije, toliko je...
Pa sad trudim se da razmišljam afirmativno i pozitivno, a sve mi nekako padaju neke negativne stvari na pamet koji se mogu da se karakterišu kao domaći proizvodi, kao što su korupcije, to je onako baš domaći proizvod. Ali ne želim uopšte da idem u tu stranu, nekako trudim se da zadržim vedrinu, jer mislim da smo to ovim albumom u velikoj meri uspeli. Ima tu nekih mračnih trenutaka, par pesama koji su onako malo, što bi rekli, kolokvijalno tvrđe, ali generalno mislim da je album nekako mnogo pitki od prvog sigurno, a verovatno i od drugog. A odakle ideja, motivacija, verovatno je svakodnevni život, evo, meni su pesme, na primjer, delovale kao da ste, evo, sve vaše, svoje iskustvo koje ste svih godina stekli u Nišu i prolazite ulicom i tako skupljate sve te stvari i onda ste napravili cijel jedan projekat. Je li to motivacija za ove pesme, za stihove? Ne znam šta da ti kažem, jeste i nije, jeste svakako, to je neizbežno, to jednostavno to koliko se spontano dešava, da ti to ne možeš previše da planiraš. A s druge strane, mislim da svaki stvar od tebe treba da teži originalnosti. To je ono što ako već sad pričamo o tome, to je ono što meni generalno smeta kod modernih izvođača. Ne smeta mi taj promjena u zvuku, ne smeta mi ništa od toga, samo mi smeta to što svi teže da zvuče isto. Mislim, to pričam već godinama, već sam sebi zvučim kao papagaj, ali stvarno mi to najviše smeta, jer je nekako, sećam se kad sam ja poželao prvi put da se bavim bilo kakvim vidom stvaralaštva, prva stvar koju sam hteo da zadovoljim je da budem dovoljno originalan, da se izrazim na način na koji to niko nije radio pre toga, jer to smatram najvećim kvalitetom određenog izvođača, jer mislim da jedino tako ti možeš da istakneš sebe i da i da digneš lestvicu više, jer čini mi se da je tako vreme da ljudi samo, ne svi opet naravno, ali većina izvođača, samo slede nekako šablone i oprobane neke recepte i uzdaju se u to što su neke druge već kolege već postigli, kao to je to, to je put kojim treba da se ide. A kad govorite o toj originalnosti, koliko publika sada ceni originalnost i koliko voli takve stvari, ili mislite da je ipak više okrenuta tim šablonima o kojima pričate? Pa to je možda najteže pitanje za sada koje si mi postavila. Ne znam, određena publika, ljudi koji su okrenuti više alternativnom izrazu, oni uvek cene više originalnost, tako je neko moje viđenje stvari, neki moj utisak tako govori. A ljudi opet koji su većina, oni uglavnom teže onako nekoj matrici, nekom ustaljenom šablonu. I osvrnuo bi se, s obzirom da si spomenula 2010. i da nam je tad izašao prvi spot, verovatno nisi planirala da me pitaš, ali stvarno hoću to da kažem. Tad je izašao prvi spot za pesmu Majmunska posla koju smo mi krenuli da snimamo 2008. pa zbog raznih nekih stvari se to razvlačila kao i obično što se to ovdje dešava. I sad smo neposredno, u stvari da, istog dana kad je izašao album smo dobili pa možda i najveće priznanje što se tiče videografije otkad se bavimo time, a to je da je naš spot za našu stvar koja je izašla prošle godine, koji je single s ovog albuma. To sam tela kasnije, ali možete da mogu da kažem sad. Dobila je nagradu za najbolji spot na prostoru bivše Jugoslavije u glavnoj kategoriji. I da kažemo da je Festival Music Video Awards. Tako je, da. I dobili smo dve nagrade, u stvari ta glavna nagrada za najbolji spot na prostoru bivše Jugoslavije, što je stvarno ono prestižno je na svoj način. Mislim, meni lično ne znače te nagrade previše, ali kad te struka prizna, opet su tu neki ljudi koji su stvarno učeni i stvarno su, da opet da kažem, maheri u svom domenu. Kad te neko tako prizna, ne može da ti ne znači, stvarno ne možeš da ne ceniš to i stvarno je pokazatelj da smo uradili nešto kako treba. Kažem, dobili smo to, dobio je glavni lik za glavnu ulogu Janko Bošković i to mi je mnogo drago što je on dobio i što je baš on bio
tu mislim i on i Zoran Pop, Nedeljković, Nemanjin otac koji je u spotu i Kennedy. Nismo rekli koja je pesma, Cringe. Cringe, da. I Kennedy, Rista, moj Čale je tu isto. Mislim, ima, baš mi je drago da smo eto skupili tu ekipu i ja to želim da ih pozdravim sve ovom prilikom. A ono što sam teo da kažem i pravim veliki uvod, ali sa namerom da poentiram, a to je da mislim da Miodrag Ignjatović, čovjek koji stoji iza tog spota zajedno sa Stevanom Bjelicom, ne dobija previše pažnje jer je on stvarno jedan genijalac svoje vrste i on je čovjek sreća se tog trenutka kad smo se mi sreli ta 2008. Ja mislim da je bilo 7. i 8. kad smo krenuli da se družimo i da sarađujemo, sećam se te iskre i bukvalno kao da smo dva, kako to da kažem, dva vulkana inspiracije kao da su se srele. I veliki pozdrav naravno i za Miroslava Petkovića, čovjek koji je scenarista mnogih naših spotova u zadnje vreme i on ima veliki doprinos što se ove konkretne nagrade tiče i svih drugih priznanja. Eto, ta pesma Cringe za koju ste dobili nagradu, odnosno nagrade, govori o prekomernom korišćenju tuđica, tako je, da. A evo sad na novom albumu imate i pesmu Da ga zapalimo. Da. Da, i tu sam ja izdvojila jedan deo koji kaže davi me pojas nepotrebnih informacija. Kako se suočavate vi sa nepotrebnim informacijama? Kako se jedan običan građanin suočava sa tim? Pa to je neizbežna stvar, mislim, danas pored, kad pogledaš da smo svi nekako zakačeni na mrežu, ne mislim samo na društvenu, ali i na društvene mreže, generalno kao da smo svi u mreži tih informacija i retko ko može da se uspešno izoluje toga. A retko šta opet od toga ti stvarno zaista treba, ne znam, mislim, nekako taj stih je, šta znam, ne znam, ne postoji recept. Ne postoji recept kako ti možeš da se boriš protiv toga, pogotovo zato što je ta šaka koja grabi toliko velika. Možeš da se isključiš iz svega, ali je pitanje šta zapravo želiš. Svi smo mi, živimo u vremenu reality, a ništa više nije interesantno. Proizvod konačno nije toliko interesantan koliko ljudima interesantno to što se, kako je taj proizvod nastao. Jasno. Da krenemo i sa drugim pesmama, malo da otkrijemo gledalcima i oni koji nisu slušali album, ali oni koji jesu, naravno, da kažete nešto o tome. Sarađivali ste i sa na novom albumu Đorđe Miljenović je isto potpisan kod pesme Veličina. Dve pesme. Da. A publici se, kako sam ja mogla da vidim, možda i najviše do sada svidjela pesma Sandale ili ti sandale. I bilo im je jako zanimljivo, ovako i po komentarima i slušam ljudi oko mene koji slušaju Stera Bananu. Sad ja bih da vas pitam, da li stvarno pevate o nekom vašem drugaru koji fura sandale? Pa, najiskrenije, ajde, nije jedan, mislim, ima ih nekoliko drugara, ali nikako konkretno sad o njih nisam mislio, više sam mislio na taj fenomen i onda sam više iskoristio sam taj trenutak da to bude lično, jer sam nekako, ipak je pesma nekako, tako se to više približi krajnjem slušalcu, nisam ni previše razmišljao nekako, teo sam da to bude taj neki odnos iz prvog lica i na kraju ispalo ok, šta znam, nije jedan drugar, padaju mi više na pamet, imam ih nekoliko. To je vaša omiljena? Moje omiljene Hare Hare. To je pesma, mislim, sve mi se sviđaju, stvarno sviđa mi se kako je ispao album, stvarno sam zadovoljan. Svaka nekako nosi neku svoju priču, ali Hare Hare je, ima emociju koju najviše volim da proživljavam. Nekako se najlepše osjećam kao to je to. Ne treba mi ništa više od toga. Evo sad sam u Vlasotincu, mislim, ljudi to nisu primetili, ali bio sam na ivici emotivnog sloma dok je išao refren. I mislim da nisu, i onda sam shvatio da ne mogu sebi da se... Mislim, sad ja to malo i lično opet doživljavam jer sam
zato što mi je Čale od Ozgo i prvi je nastup posle albuma i još ta stvar ide i ne znam, mnogo stvari se sklopilo. I šta znam, nekako ta stvar mi je nekako, nekako to je to, tako volim da živim s tom vedrinom i da tako volim da se osjećam, sviđa mi se smrt Branka Miljkovića, jako sam zadovoljan, možda to je verovatno najkompleksnija pesma, ne samo na albumu, nego verovatno koju smo ikad uradili, pa i tematika, ali Hare Hare je ta neka vibracija, ta neka atmosfera koju najviše volim i ona mi je bez premca. Pošto ste rekli da se malo zvuk promenio, koliko, evo, negde tu smo na kraju, koliko se Stereo Banana promenila od svojih tih početaka pa sve do sad? Šta se sve promenilo, možete? Pa ne znam, sad ne mogu da kažem u ime obojice šta se sve promenilo, to je, mogu da kažem ono za što sam manje više siguran. Pa, ili dalje publika kad čuje Stereo Bananu kaže to je Stereo Banana? Pa ne znam, to je opet je to pitanje za publiku. Mislim da nisam siguran, kažem, postoje oprečne reakcije, nekim ljudima se ne sviđa to što smo uradili, ali meni je stvarno bilo bitno da se nama dvojici najviše sviđa. I smatram da smo, pitanje je šta se promenilo, pa promenili se jesmo u smislu da smo još zahtevniji nego što smo bili na početku. Uvek smo mi imali neki okvirni kriterijum, da tako kažem, ali ti kriterijumi su pomerali kako je vreme odmicalo, kako smo mi skupljali iskustvo i samim tim kad napraviš neki uspjeh, mislim, nismo mi napravili bog zna šta, ali eto, pomerili smo se, bili malo iz tih lokalnih okvira, s mrtve tačke, uradili smo nešto, bilo je to prepoznato van granica Niša. I samim tim ti apetiti rastu, hoćeš više, hoćeš bolje, hoćeš da to zvuči interesantnije, muzikalnije, lirički zrelije, poetičnije, šta god, zanimljivije na kraju krajeva. Mislim da smo uspjeli u tome. Dobro. Dalje planove, jel imate? Pa imamo, naravno, imamo, da. Sad je leto i sad treba da nastupamo, imamo neke nastupe, sad smo imali, kažem, ta dva, idemo sad za Nemačku, u Ulm. To je trebalo isto 20. da bude, pa opet je moralo se odloži. To radimo, onda imamo Pančevo, nešto 12. augusta, verovatno ćemo nešto u Prokuplju da radimo. Krajem avgusta čekamo još neke datume da se potvrde. I imamo, mislim, ne znam da, ali ajde, kad sam predpremijerno da najavim, verovatno ćemo da radimo koncert u Nišu krajem septembra. Koncert u Nišu nismo radili mnogo dugo. Bilo je nastupa na Nišvilu nešto. Neće biti neki veći prostor. Pa najverovatnije će biti Banovina, jer je tamo najlakše, produkcijski najlakše da se to izvede. Mislim, imao sam svakakve ideje. Meni se ne rade neke stvari koje smo radili već. Teo sam da radimo nešto drugo. Imao sam neke tako opet lude, iščašene ideje gde su ljudi iz ekipe, uvek su oni glas razuma, uvek ono kao to je, no, gde ćemo to, ajmo ovo, ovde mnogo manje cimanja, opet ćemo da postignemo manje više isti efekat. I verovatno će da bude Banovina, ali ajde, mislim, znam i datum, ali ajde, još je možda previše rano, verovatno ćemo kraj meseca to da objavimo i bit će dovoljno vremena da se uradi promocije i sve to, jer koncert nije bilo, pa od 2015. mi nismo radili koncert, bili su nastupi u Nišu, kažem, u okviru, ne znam, Nišvil festivala, još nekih propratnih manifestacija, ali koncert kao koncert naš nismo imali od tad. I jedva čekam, iskreno, stvarno, morat ćemo nešto smislimo posebno, ne znam šta još, nemam nikakvu ideju konkretnu, ali baš se radujem. Ali ima vremena. Pa ima vremena, imaš 2,5 mjeseca do tada, tako da imamo vremena da uradimo sve to kako treba. Hvala mnogo što ste bili gost Južnih vesti, a ostaje da publika sluša i vidi koje su to još niške strasti. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Tamara Tasić.